Hladne voda, teško. Ja se proširam hladnom vodom. Koju vodu? Doći ovdje, ajde, prema! Razvuci, sastavi ovo. Idite. Može samo još malo ovo. Idemo na Gardoš malo da nije. Brate, ako bude moralo do Gardoša da ide, ja ne idem. U ovom trenutku Savo Preladić je sa ljudima došao do same ivice gdje Krenemo, to ćemo kad bude bilo lepše vreme. a ne da vidimo. Idemo da sviramo. Povaci, četvrta na levo. Povaci na levo, lagano. Vučiću, Pederu! Vučiću, Pederu! Vučiću, Pederu! Vučiću, Pederu! Vučiću, Pederu! Vučiću, Pederu! Vučiću! Ako je ovo, prođite ovdje, slobodan prolaz! Prođite gdje je slobodan prolaz, samo polako, bez nasilja prema policiji! Bravo! Razvocite ih! Idite gornje u stranu! Nemojte napraviti ovdje mene, sad su se ovdje koncentrisali! Ajmo gornje, evo, prođite polako! Podignite ruke! Bez bilo kakvog nasilja prema policiji! Imate sada gore prolaz, pored Rinke, idite tamo. Samo polako, bez nasilja prema policiji. Podignite ruke.
Samo polako. Bez nasilja prema policiji. Bez nasilja prema policiji. A u stvari još dva kruga. Još dva kruga nema Evo ga Vučko! Evo ga Peder! Ovo je trening, brate, mi smo na treningu. Ovo su takmične potrebne veze. Trčite, trčite! Samo polako, pustite ove ljude da što ne obrane zemlju. Koji su došli iz cele Srbije ovdje. Ne budite nasilni prema policiji. Samo polako. Smijem li? Raspoređujemo se i u liniju. Jelić. Skini ovako ne vidim ko si. Njega, gdje si ti? Nova, brate. Opa, bravo mačak. Ne može da se provuče, debel. Stavi ću. Hvala vam svima što ste došli ovdje. Ovo je možda slika budućnosti, slika normalne Srbije, gdje će neki kriminalci biti zatvoreni, slobodni građani na polju, a policija će tada držati i čuvati dihali u zatvoru.
Blokiran je i drugi bulevar. Ostaćemo do 2, samo mirno i dostojanstveno. Ne nasadajte na provokacije. Nemojte provocirati ni policiju, nije ni njima lako. Vidite ko im je ministar. Dovoljno su kažnjeni, a? Mora da slušaju gore kod sebe. A ovo njima je smešno, Čovek koji ne zna da služi vojsku, nesposoban za sve, kako može da komanduje? Evo ovako. Pusti ga malo ne komanduje. Možda će nešto da nauči. Kako da nemoj praviti problem? Jeste vi došli zbog njega danas? Autor ne montirate sa kriva, ne mogu. Pratili ko live, kako izgleda? Može da gleda kroz prozor. Čekaj, prijatelj. Dok čeka tamo na red da gleda kroz prozor. Kad se promeni vlast, ovu policiju da zadržimo, sve dobro da nas čuva. 70 rudnika u ovoj zemlji. Onda će nas da čuva. I Amerika, i Engleska, i Australija. Zemlje koje su... Dragane, 60 naučnika. To hvali. Najvećih stručnjaka. Pozivamo policiju sa nama da se Zavaju ovaj narod koji vi sada blokirate, to je vaš posao. Ali da vi razumete, ovaj narod je ovdje za vaše sve. Došli su iz preko 7, 8, 9, 10 mesta iz Srbije. Ja sam došla iz Njujorka. Došli su ljudi iz Evrope. Dolaze i prate ovu priču. Jer ovo je globalna priča. Mi nećemo da Srbija bude rudnička kolonija. Ja znam da ni vi to nećete. Neki od vas imate decu, svi od vas imate među sebe. Znači, razumite, doći će dan kad ćete vi nama da se pridružite. Možda to nije danas, možda i jeste. Ja to ne znam. Ali zbog toga smo ovdje. I da znamo da ćemo svi da budemo ovdje, da dišemo taj prljav vazduh i da pijemo tu prljavu vodu, ako ovo ne znamo. Hvala vam. Idemo dalje. Ja ponavljam istu priču, tako da ne morate me vraćati. Jel se čujemo, narode? Hajde da vas zamolim samo za malo tišine. Zamoljavam sve ministre koji trenutno izlaze iz svojih automobila, koji kažu da slušaju svoj narod. Pa evo nek dođu da nas čuju. Nismo huligani, mi smo ljudi od krvi i mesa, koji branimo našu zemlju, naše grobove. Dođite da nas saslušate ako ste ljudi. Ako ste ne ljudi, onda postupite nako kako zamišljate. Bravo! Lilja! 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 Ja mogu samo na playback, narode moj. Šta? Treba da kažem.
Mi smo, jel se čuje? Da. Mi smo ovdje došli Mi smo ovdje došli da pitamo Johnny Deppa koliko je koštalo naših para njegovo prijateljstvo s našim predsjednikom Vučićem. I da nam da neki savjet, pošto je svjetski čovjek, da nas posavjetujemo kako i mi da postanemo prijatelji sa našim predsjednikom. Prosto je neverovatno kako predsjednik voli sve strance, a ne voli naš narod. Ovdje zatvori! Makite nas, pa nije ovo prvi put. Straste se Daj mi tu pseta. Pa idi, demonstriraj. Pa uzvazit će ga bre neko, ne Neće! samo pomerite to, Kero, moramo da imamo. Bez gurenja. Dakle, ili ćemo mirno stajati, ili ćete mi dvojcu vratiti ovdje. Dakle, imamo vašu reč da ćete ih legitimisati i pustiti. Prvo o čemu se radi, šta su htjeli? Šta su htjeli? Okej, dakle, jedna stvar je. Ili će se oni vratiti ovdje, ili ćemo mi krenuti preko kordona. Tako je! Slobodno. Znači, ili će njih pustiti, ili ćemo podići ruke i krenuti ka njima. Tako je! Uhapsite Vučića! Ti da radiš tvoj deo posla, mi ne bi bili ovdje. Ovdje odmah! Polako, imajte strpljenje. Znači, pacija je svoja. Nema strpljenja, prijatelju! Polako. Čovječe, ti pravi strpljenja. Dakle, 30 godina, bre, čovječe! Vraćaj ljude! 10 minuta oni moraju da se vrate ovdje. Vraćaj ljude nazad! 12:32. Strpljenja, 30 godina, dosta smo vam dali. Tako je. Nije to naša policija, znate ko je. Podršku ljudi protiv naroda, jeste vi normalni? Neka ih bre, Čekaj, on može, neka koji on ih. meni? Normalni protiv Neka naroda ih. podršku. Uhapsite Vulina i Vučića. Lepi smo, evo. Marijana zove policiju, Umesto sad se okrenu svi da idemo da ih uhapsimo dok su svi na broju. Oni nas... Sad lisice na. Da. Njega si našao da hapsiš. Rado. Veljko! Uhapsite Vulina! Uhapsite Vulina! Uhapsite Vulina! Uhapsite Vulina! Uhapsite Vulina! Uhapsite Vulina! Ajmo aplauz za Veljka i Dragana! Ajmo svi! Pravac naša podrška ka njima i ponavljam još jednom brigada, formirajte grupu za podršku u celom prostoru da možete brigade.
Svaki druta protiv naroda, šta pričaš? 45-52. To oni koriste. Znači ovdje i tamo te zemlje trave cirkusa ovi da prođu. Prati to i ako svi odu, idi i ti sa jedinicom, a ovako možeš slobodno sukcesivno shvatiti da pojačaš još. I dalje ovdje blokad ima 150 metara. Nigde na svijetu. Nigde niko našu muku ne vidi. Jelena prva probila. Samo tako je držali. Ne znam što Pa nećete ljudi da me pratite, to sad ne ide do vlasti. Aha, izlazo. Ljudi, od časti obraza niko umro, nije od sramote, jeste! Uhapsite Vulina! Uhapsite Vulina! Iskoristite priliku da budete časti, mi vam možemo pomoći! Uhapsite Vulina! Da nemamo odlični danas, da... Uhapsite Vulina! Uhapsite Vulina! Časti i poštenja niko umro, nije od sramote, jeste! Kako će deca vaša da žive u ovoj zemlji sa sramotom vašom? Tako je. Baš. Sačuvajte čast i obraz na istoj smo strani! Na strani srca imate srpsku zastavu! 2-3 minuta. Ima među njima poštenih ljudi! Srpsku zastavu do srca nosite! Od časti i poštenja niko umro, nije od sramote, jeste! Srbija nije na prodaju! Ne dozvolite da vas se deca stide još večeras! Da dođete kući, da vas se sramota vaše dece koja će da umiru od zagađenja vode i svega! Nije niko zaštićen na ovoj smo strani zajedno! Probudite srce koje stoji ispod te zastave! Ne možete gledaju sa strane, negdje gledaju u pauci. Vidimo očima sve vole! Izdavlja srca za Srbiju! Relja. Treba ovaj... Ne znam šta je ušto mene predsjednik. Tamo je ništa, više manje brini. Misli o tome će?
Stvarno nije meni ovo. Nego je Ko? Savo. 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 Ne znam ko je Savo. Najbolji Savo. Pratiš? Ne pratim, ja samo snimam, izvini. Ništa. Stalno idem, čim mogu ja idem. Što mi slikamo? Foto session sa... Njih je previše. Ja imam. Ona prati, ona je... sa narodom, zbog idiota, to su idiotske priče. Ne postoji ništa što je toliko skupo kao ljudski život. Kakav Rio Tinto, kakav ovaj idiot, kakav uopšte i opozicije bilo šta. Vidite ljude međusobno, jedno se svoj Meni je metar, brate, ovako.
ekološki advokat na svijetu Steven Donziger, znam da ne znate ko je. U kućnom pritvoru je već 3 godine, zato što je pobedio najveći slučaj ekološkog prava protiv Chevrona u Ekvadoru. Čovjek je podržao ovaj pokret i rekao je da je najveći građanski pokret sada na svijetu. Mi pravimo čudo. Ljudi nas gledaju globalno, javljaju nam se iz Argentine, iz Portugala, iz Ekvadora, iz Amerike. Pravimo čudo. To njima ne odgovara, jer ovo je bruka za predsjednika koji izdaje svoj narod. Da i to svet vidi, mi znamo, ljudi, Srbija nije na prodaju! Nije, Bojana! Ajdemo sada svi da nas čuju unutra, dok dele ordenje, a planiraju svi da dele zemlju koja nije njihova. Mogu da poklanjaju samo ono što je njihovo, samo ono što su zaradili i nasledili. Neka poklanjaju dedinje njive i babine džinđove. Srbija nije na prodaju! Nisu oni ništa zaradili. Nek uzmu i bere sa njima. Au, au, gumidan! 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 Nećete pevati u tim koizvedicama, večeras ću vas isključiti. Zašto čuvate glas? Ako on nas naziva gumidanima, on je najveći gumidan! Au, au, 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 Dana radnog staža ima. Molim, samo snimam. Aha, može. Beograde, 3 putua za policiju!
Lopovi! Lopovi! Nećemo da čutimo! Nećemo da čutimo! Nećemo da čutimo! Nećemo da čutimo! Ajmo! Nećemo da čutimo! Ovdje niko nije napao policajce. Ovdje sam došao danas ponovo, kao 7. jula za svog oca. Neće meni ni Vulin, ni Vučić da određuju da li ću ja da prođem ili neću. Nemam ličnu kartu, neću da se legitimišem. Ne znaju ko sam, moraju to da urade. Pusti čoveka, bre! Pustite me da prođem, imam prava slobodno da se krećem. Je li ovo narodna milicija? Kad odete uveče kod žena i dece, jer vam ne bude krivo kako ste se ponašali, pa na kraju ćete sa nama da budete 5. aprila. Ne sa njima, sa nama ćete biti. Ajde, pusti. Oni se smeju, Đuko. Pusti ga da prođe! Pusti me, bre, da prođem, bre. Hoću da prođem, bre, da vidim, bre, ovo krvnika, bre, lično. Vuline, pusti ga! Pustite me da prođem, nećete me zaustaviti, ja sam ovdje došao danas da prođem i to je to. Ovo je poruka da prođem, poruka za sve građane Srbije, nećemo da ćutimo, nećemo pognute glave i to je to. Kraj, ovo je kraj. Početak kraja je bio 7. jula, sad smo već jako blizu kraja. Ajde, pustite me. Ajde, ja sam sam protiv svih, pa šta sam ovdje? Evo ja, majci Čale, ovo je za tebe. Vi svi pod maskama, pištolji, pendreci, suzavi, bojeva municija, sve. Isto kao 7. jula. Ovo je nastavak. Ajde, pustite me. Ja neću odustati. Evo, pozivam ljudi ovdje sve, znam da će svi ovo gledati, dosta toga ide na live. Dođe što više ljudi ovdje, sad ide nas 10.000. I ako mene samog sad ne puštaju, da svi prođemo kroz ovaj kordon i odemo kod dželata tamo, da mu kažemo šta mislimo. Isto što mu to reći na izborima. Ajde, pustite, šta sad? Vi ste svi jaki, imate pendreke, imate pištolje, evo ja sam sam, goloruk, kao i 7. jula. Isto kad je Vučić izveo i konjicu, i antiterorističku jedinicu, i žandarmeriju, i Belivukovu grupu. I svi znate da je izveo Belivukovu grupu. Smrada kriminalna! Nemoj ispred objektiva. Pa de, nisam ja ispred objektiva. Nemoj ispred objektiva. Nemoj, ti si tu montirao. Ja sam stao iza tebe. Jesi pre mene došao? Jesam. Ti si meni ušao u kadar. Onda izvim. Pa nemoj tako. Onda izvim. Idite na Kosovo! Kome šutiraš? Neću bre da čutim više bre, šutira me u koleno bre. Neću da čutim više bre. Dosta sam čutao i od 7. jula i ovako. Neću da čutim više, sad je kraj. Nije ovo protest moj ili Savin, ovo je protest naroda i to svi znaju. Neko je morao to da počne i da bude odvažan. Ja sam počeo 7. jula, Sava sad nastavlja. Nastavit će neko treći, a nećemo da čutimo više. Ajde, pusti me da prođem. Pusti me da prođem. Ja, moje su ruke iza leđa. A ne možeš ni ti da me smiriš ovo. Samo otac može da me smiri. A može... Gde? Suđenje. 520 dana. Čekam da presuda ode od pisarnice do tužilaštva. Šta je problem? Ne treba više 520 dana da ode Treba, zato što je stopirao Andrićev kabinet. Stopirao je najveći uzurpator institucije, niko drugi. Pa razumeju oni, nego čute. A nećemo mi da čutimo, i oni će da dođu. Čutanje, odobravanje. Jel želite ovakvu državu za vašu decu? Ti si pravnik, pa im reci, je 520 dana normalno? Je 520 dana normalno da tužba stigne od pisarnice do sudije? Je to normalno? Ti si pravnik, evo reci. Znači 520 dana. Napisali smo 2 urgencije.
Tužba nije stigla. Čale, ovo je za tebe protiv Zemunske bolnice, nije ni dan danas stigla u sudiju. A zašto nije stigla? Pa svi znamo zašto nije stigla. Wow! Sramota! Čekamo ljude da dođu, treba se opet 10.000 ljudi. I onda će se dostupiti i maske, i prebrke, i sve ostalo. Ajmo s druge strane u krug da napravimo. Ajde, idemo. Ajde. Konačno, trio. Danas nova N1. Znači, u metar. Ideš live? Da. Gdje ćete vi plavi? Vidiš kako već... Vodimo, ali... Tako ali malo kondicije, da, malo. Ajmo, ajmo, ajmo! Incident je moguć, Mislim da ste dole. Dobro, dobro, da će biti žurka. Evo, došao sam da potrušim da vidim. Zašto? 520 dana. Tužba stoji. Vamo, vamo, vamo! Ovdje, iza! Iza ovdje! Kuci ovdje! Ana! Ovdje! Živka! Ovdje! Halo, samo neće niko da spije, samo foto. Pazi ove naše da ih ne gurne dole. Neće. Ajmo dole. Ajmo dole. Iza policajac. Ajmo dole. Iza policajaca dole. Niko neće, samo se pometi. 520 dana! Tužba u pitanju! Samo se pometi. Tužba nije u trećem osnovu. Nemam ličnu kartu. Ajmo dole iza policajaca. Prođi dole iza policajaca. Evo ja sam protiv vas, svi! Nemoj da guraš ovdje. Nemoj da me šutiraš. Ime prezime, 10 časa, pokaži ime prezime. Pokaži ime prezime, evo stojim pred tobom. Nemoj da me šutiraš u nogu. Ja prolazim. Snimaj dole, čovjeka, Ja sam se toliko uplašili, ja sam došao, pitam šta je s mojom tužbom. Nisu čaveta, nisu da piše ovo policija. Kapite Vulina! Koji ulaz ima još tamo? Ima ulaz. Idemo dalje, idemo na sljedeći ulaz. Idemo na sljedeći ulaz. Ajmo! Idemo u krug. Ovdje imam materiju. Za kuću. Dešo je.
Čurić i građani pokušavaju da... Ti ostalo nešto? Jel radiš live ili šta radiš? Dobro, ako hoćeš mogu ja, otići će im baterija sad. Imam 2-3% na službenom ovom. Ako hoćeš mogu ja radim live, ako misliš da je to prioritetno. Ako misliš da nije... Dobro. Dobro. Izvini, Nova S, ja sam reporter Nova S. Jesi, Nova S. Ja sam došao da pitam šta se dešava, pošto se obraćao sudu do sada i podnosio i urgencije i sve ostalo, ali očigledno da to nije vredelo. Pa sam došao ovdje da pitam gdje je ta prava adresa ko uzurpira sve institucije. Evo pero, za nas dvojicu je u roku od mjesec dana stiglo privatno. U interesu. Šta se plašite običnog naroda, mi samo hoćemo da prođemo. Ajmo, valite se kod doma. Evo ovako, čekaj, bez burenja. Ne, ja stojim ovdje. Zašto me guraš, jebote? Znači, ovo je javni prostor. Ovo je zelena površina. Ja sam došao da prošetam ovdje, da se osunčam i da pitam šta je sa mojom tužbom. Šta je problem ja da šetam na ovu stranu? Šta je problem? Pusti me onda da šetam. Evo ja šetam ovamo. Je li ovdje Palata Srbije? Kako mi neko ograničava kretanje? Da, ograničavate. Moje naređenje, čije naređenje je tako? Ime, prezime. Ajde. Ime, prezime, čije naređenje? Ajde. Izdajnici. Ime, prezime, čije naređenje? Rekao si naređenje. Moravan si, pošten si, reci, ajde. Čije naređenje? Hoću da znam čije naređenje da protiv njega podnesem prijavu. To je po zakonu Srbije, vi štitite tako zakon. Ljudi, ja se ovdje za oca borim, znači nisam došao ni politički, ni nekako drugačije. 520 dana stoji tužba u 3. osnovnom sudu u Pisarnici i dalje nije podneta. Za oca nije bilo respiratora. Neću više da čutim. Ni tad nisam čutao. Ja idem ovamo. Ide ka nama. Alo, ej. Ajde uhapsite me ponovno da završim. Hoćemo javni prostor i možemo da hodimo. Idemo ovamo, jel ovdje ušće? Idemo u tržni centar ušće. Neću u palatu. Idemo u tržni centar ušće. I vi ga dobro, lepo je rekao Sava jedan put, ovako su me čuvali posljednji put kad sam na koleđu igrao košarku u Americi. Ajmo do ušće. Samo mora malo niži. Prođi. Idemo do ušće. Idem tamo što ne guraš. Idemo do ušće. Pusti ga bre! Pusti čovjeka da vidi gdje. Pusti ga! Ua bre! Šta radiš? Opremu nam Opremu nam Pusti ga da vidi ja sam. Snimi samo ovo. Ja sam, svi. Evo ga, Radović. Radović, broj! 1-3-0. Svi šer. Da se znam pose, pa da se školski nema sad izađi pred kamerom, majstor, ajde, dođi.
hodim. Biće mi reći svoj roši policije. A i ovaj me gleda nešto. Neka. Drugar, rodom iz Bavane, što treba što štitite Vučić. Idemo u vodi da vodimo A, bre, pa kako, menja poziciju. Idem, bre, boli. Čuti, bre. Šta, bre? Čekaj, niste dobili 100 evra, niste dobili 20.000 i napadate svoj narod. Pa što sklanjaš sad, brate, niti 100 evra, niti 20. Šta me gurate u rektu? Kao Cvijan treba završiti. Kao Cvijan treba završiti, ja? Ne, ali zašto njega samo? Zašto njega samo? A idemo, vodimo ih u ušće do Meka malo da jedu. Ne znam, vrate, meni baterija ne odreći. E toliko to smiješno, neki lopova ne svi. Ko niko neće. Kad te budu vidjeli drugari, pa znaš da zakon ne smiješ da staneš. Kad te budu vidjeli drugari sutra i reći će ti, gura si ramenom, čaleta, ovo je za tebe. Reći će ti, nemoj više da me se javlja, otprati će. Ajde reši. Simono, idete da branite narod gdje treba da branite, nažalost, ti ratovi su bili prouzrokovani, vi ovdje mene napadate. Nemo niti uvek tamo. Ja sam ovdje narednih 10 dana. Učit ću pa ne znam šta da bude. Znači, odmah vam kažem. Vojne! Mene ništa ne